Daria. Що робите вас це? Evo, drugari, samo pogledajte gde je čak tetka zavrljađila moj telefon. Mislim, ja stvarno ne mogu da verim. Pogledajte vi koliko je on odleteo. Beži. Idemo u idemo u akciju, Arija. Šta ti je? Smešno mi se, nemoj se smijeti. Ajde, ajmo ispočeti, ajmo ispočeti. Smešno mi se zavrljačilo telefon. Ajde, tišina, ozbiljite se, ajde, ajde, ajde. A čekaj. Može. Idemo u akciju, Arija. Sada gde? Pa nisam dobro, nisam se velje bolo bilo šalat. Ajde, spočeti. Kada pušiš. Da, izruči. Znači, ali ovako izlako da pijem? Da, okej. Ne, folirajte se! Ne, folirajte se jer će mozak da mi prokipi od vas! Stanite mi se sa očiju! Stanite mi se sa očiju! Odmah, sad! Joj, Bože, u blupersa. Znate šta mi se dešava, kad smo već kod blupersa, ja ne mogu ni da ustanem da isključim kameru. Imam neki šnir koji me, znači, upropastio. Hiljadu puta me uština ima hiljadu jednu radu, ali tako znači? Ja ne znam da će ovo da ide u blupersa, ali Bože me sačuvaj. Znači da stvarno moram da prekinem na školu, imam branicu čovječu. Da vidim! Pa gde ti je trava, stano? Još jednom. Na času smo matematike. Prosto sam rešila da imamo više časova matematike. Srado, da li zevaš? Pa stavi van i gleda na usta! Odludu, javaj! Draga, reci mi, zašto si se toliko iznervirala? Kako da se ne iznervirujem, draga? Kad taksista nije htjela da mi ponese kofe, pa sam morala da vučem sama. Jo, molim te, samo malo tiše priče, Ari i Nađe još uvek spavaju, jer ono, ako saznaju, to se... Šta se šulo? Ne me prekida. Pa šta ti je, lepo sam pokazala? Ne, nego nešto škripilo kad neko prdno. Ti čuli nešto škripilo? Jer ono, jer ono... Dobre? Ja ne mogu snimati. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Šta je to bilo? Lazanje. Čuni se, čuni se, čuni. Ajde kao. Obre, barba. Ajde. Ma, baki, ne možeš tako. Ajde, kreći, može, baki. Ajde da vidim šta imam oko mene. Nemaš ništa oko tebe, samo znači unazad, padaj. Sve baci, ajde, šunjaj se, vidite se noge. Malo iskosa ide, malo iskosa ide, da se ne vidi. Može. Idi, ajde. Ne mogu. Idi, ajde. Ne mogu.
Ajde, ajde. Sad ja skupljam hrabrosti, čutite? A treperi crveno. Da. Crveno, ajde treperi. Čekaj, ja skupljam hrabrosti. Upravi sekundu. Ja možem neka zmija. I služi šaku. To je zmija. Ali... Ajde, tako, tako, sad kreni da potrčiš. Pa, Barbara, nisi još tu daleko, brate, ti si klaši tu da. Može. Sad se ne vidiš još u kadru, ajde. Prvi korac, ispori, potrči sada malo. Potrči sebi. Pa što nisi pala, Barbara? A, nisam bacio. Ajmo, bati, ne vidiš se još uvijek u kadru, znači, dakle, polako. Ovo, potrči. Pa što nisi, Barbara, pala? Ajde. I padni tu gdje sam ja pala. Drugi put. Arija, šta joj se desilo? Nemam pojma. Ali Nadja, nemoj se smiješ. Ne kaže, pojma nije uopšte bitno. Arija, šta joj se desilo? Nemam pojma. Strašno, fuj, bljak, katastrofa, ne znam što ću da radim. Ajde, jedi. Šta si uzela? Ej, šta si uzela? Pa nisi uzela smrdljivu čarapu. Prdes je grozan. Ovo je tako lepo! Poslednje je najslađe! Baš je ukusno! Ukusno? Aj pano, baš je ukusno! O, baš je ukusno! Jesne! Ali ne se kaže ukusno, kaže ukusno! Evo, Akica već pakuje ovu kutiju, a mi smo sigurni da više nikada nećemo igrati ovu igricu, jer su borbone stvarno odvratne. Rekla sam borbone. Drugari, a vi budite uz nas jer vas do nove godine čeka puno zanimljivih. Hajde! Ovo će biti u bloopersima. Ne molim te. Hajde! Kostene, no? Ha, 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 ha